Gužva, saobraćajna gužva sa našim prijateljima. Kako do Kozjeg kamena? Bravo! Dobro. Pored Banjske stene i molitve na Uvcu, Vidikovac Kozji kamen važi za jedan od najlepših u našoj zemlji. Ovaj Vidikovac je prava atrakcija za sve one koje posećuju Staru planinu. Ono što je najbitnije u celoj priči, to je da odmah isključite navigaciju i Google mapu, jer će vas put odvesti skroz na drugu stranu. Da biste stigli do Kozjeg kamena, od Pirota krenite u pravcu ka selu Rsavci. Kao što ste vidjeli, put je asfaltiran, ali sa dosta rupa, tako da vozite polako. Posle nekih 18-19 km vidjet ćete upravo ovaj znak sa natpisom i upravo je ta vaša polazna tačka. Put do Vidikovca iznosi nekih 3,6 km, mislim da će mi trebati nekih 30-40 minuta, ali o tom potom. Pa da krenem. Kako nisam poneo čokoladice, jednostavno u prirodi sve možete da nađete. Iskreno, ne znam šta je, valjda nije otrovno, ali je ukusno. Prešli smo nekih 950 metara i želim samo da kažem da je markacija fenomenalna. Sve je ovdje lepo obeleženo, staza za sada nije uopšte teška, bukvalno pravo uživanje. Moram, osim markacije, da pohvalim i ovo. Za ne daj Bože, ostavili su toalet papir, pa kome se ide u WC, levo, desno šmugne, obavi, vrati i nastavi dalje. Ostalo nam je još nekih 700 metara do Vidikovca, međutim prava draž je upravo put do samog Vidikovca. Pogledajte vi ove divne jesenje bolje i zaista je pravo uživanje pešačiti ovo. Idemo dalje. Evo, nalazimo se na nekih 100-150 metara od Vidikovca i hoću samo da vam kažem da na posljednjih 200-300 metara malo obratite pažnju upravo zbog ovih kamenja, da ne biste se okliznuli i povredili. Idemo dalje, iskreno ne znam kakav me pogled čeka zato što ovdje nisam bio, mada se nadam da je jedan od najlepših. Dragi moji prijatelji, nalazim se na Kozjem kamenu, jednom od najlepših Vidikovca Srbije. Kada stignete ovdje, bit će vam jasno upravo zbog čega je ovo jedan od najlepših pogleda, zato što u početku ovi meandri liče na uvac, a kasnije se pruža pogled na prelepo Zaovsko jezero. Hteo sam samo da vam kažem što se tiče ovog uspona, da je on relativno lak, da vam treba nekih sat vremena, zatim da ćete ovdje izgubiti nekih pola sata, sve u svemu oko 2 do 3 sata. Zbog toga ponesite vodu, redovno je konzumirajte i uživajte u ovom spektakularnom pogledu. Živeli! Rsovci su pravo autentično selo Stare planine gde uglavnom pretežno žive stariji ljudi. Ono po čemu je ovo selo poznato je crkva Svetog Petra, kao i također da se u blizini nalazi jedan od najlepših Vidikovca, u pitanju je Kozji kamen i Vladičine ploče. Kada stignete u centru sela, vidjet ćete ovu malu tablu, idemo da posjetimo crkvu Svetog Petra i Pavla. Pravo autentično selo Stare planine. Zaputio sam se do jedne neverovatne crkve koja je iz 13. veka i koja je poznata po jednoj još neverovatnoj ikoni. Crkva Svetog Petra i Pavla se nalazi na nekih 200 metara, a ono što je najzanimljivije u celoj ovoj priči to je da ključ uzimate na početku sela. Na severnom zidu nalazi se freska Isusa Hrista koja je poznata pod imenom Isus Mladenac.
Ono po čemu je ova freska jedinstvena u hrišćanstvu je to zato što je Isus na njoj, verovali ili ne, ćelav. Tako da se ona još naziva i ćelavi Isus. Do dana današnjeg je misterija zašto je Isus oslikan baš kao ćelav. Ovo je zaista nesvakidašnje iskustvo i čuo sam da ovde dolaze dosta vernika da vide ovu fresku jer se veruje da u njoj teče voda koja leči. Hvala. Kako ste vi? Pa starački. Dobro, ali držite se dobro, tako treba. Od 90 godina, dobre. 90 godina? Svaka čast, svaka čast. Dobro večer, dragi moji prijatelji sa Stare planine. Verovali ne, imali smo prelep dan i pronašli smo još bolji apartman. Ovaj apartman košta samo 1000 dinara, domaćini su zaista fenomenalni. Dobili smo domaći sok od maline, kao što vidite sami ložimo, malo je vruće, vatru, prava planinarska atmosfera. Dobro jutro, dragi moji prijatelji, danas je drugi dan na Staroj planini. Ja se nalazim u Dojkincima, to je jedno autentično selo na Staroj planini i ovo je odlična polazna tačka da se upravo posete ove destinacije. 3 Čuke, Kopren i vodopad Tupavica. Vodopad Tupavica se nalazi na nekih 4,5 km, makadamski je put, ukoliko imate džip ili neko terensko vozilo, vi ovdje možete da prođete. Kako sam ja došao automobilom, a i generalno volim da istražujem predele, vreme je da polako krenem da pešačim. Idemo! Na pola puta do vodopad Tupavice nalazi se Čedina česma, tako da ako niste poneli vodu, ovo je prava stvar. Posle nekih 3,5 km zaista lagane i prelepe šetnje vidjet ćete ovu raskrsnicu. Desno vas vodi do vodopad Tupavici i 3 Čuke, a iza mene je put do Ponora i Koprena. Kako nažalost ja trenutno nemam mnogo vremena da obiđem sve, odlučujem se da posjetim jedan od najlepših vodopada Srbije. Idemo! Kratki predah. Pogledajte vi samo ovu veličanstvenu prirodu. Mislim da nema nikog. Da je pravi doživljaj. Dragi moji prijatelji, evo, sada je 5 do 11, mi smo krenuli u 10 do 10, znači za nekih sat vremena laganja šetnje stići ćete do ovog prelepog vodopada. Inače, tokom leta ovdje su prevelike gužve, ja sam ovdje već 10 minuta, nema bukvalno nigde nikoga, tako da vam je moj savjet da vodopad Tupavicu upravo posjetite u ovom periodu. Za sve ljubitelje prirode, avanturiste i one koje vole vodopade kao ja, vodopad Tupavica je prava poslastica. U blizini sela Dojkinci, na Dojkovičkoj reki, nalazi se ovaj magični vodopad. Sa svojom visinom od oko 15 metara spada u najlepše vodopade Srbije. Vodopad je posebno lep u proleće i kasnu jesen, kada se velika količina vode sliva sa okolnih vrhova. Također je prava atrakcija posjetiti ovaj vodopad i zimi, jer se bukvalno sve oko vas zaledi. Hoću samo da vam kažem da je ovdje tokom leta užasna gužva, a mi smo ovdje već više od sat vremena i bukvalno nismo sreli nikoga. Tako da preporučujem da prvo ostavite na kraj sela vaš auto,
da iskoristite ovo divno jesenje vreme, da pešatite nekih sat vremena laganje šetnje i da dođete ovde i uživate u ovoj magičnoj prirodi. Vodopad je zaista jedan od najlepših koji sam video na svetu i topla je preporuka za sve ljubitelje, avanturiste i planinare da ovde dođu. Kao što znate, Stara planina ima mnogo lokacija, danas idemo da posetimo novu. Sviđa mi se ovaj čudni prilaz i most. Kako sam se ja malo ugojio zbog divne hrane, vajda neću propasti, ali vidjet ćemo. Iskreno da budem, ne znam kakve su ovo zapuštene kućice. Generalno, sve ovo mi deluje dosta zapušteno, ali to je taj put do Vrela. Kao što ste već svi primetili, uglavnom se svaka lokacija nalazi na oko 30 km od Pirota. Danas ću posjetiti odmaralište Vrelo, koje je dobilo ime zbog nekoliko izvora, odnosno vrela koji se nalaze u blizini ovog sela. Na masivima Stare planine u dolini Jelovačke reke nalazi se Omanje i poslednje selo prema granici sa Bugarskom. Kao što vidite, selo se nalazi tamo i ono što je dobro je da tamo postoji restoran, gde ću kasnije malo ručati, zato što sada želim da posetim Vrelo. Ove kućice zbog čega su ovako prazno i čemu služe iskreno ne znam, međutim ono što je najbitnije to je da je sve odlično obeleženo do Vrela, tako da idemo da vidimo kako ono izgleda. Na oko 700 metara nadmorske visine nalazi se Jelovačko Vrelo, koje je jedno od najjačih izvora na Staroj planini. Ono što je interesantno je da ovde nikada nema magle zbog vazdušnih strujanja, kao i da je to da je Vrelo neispitane dubine. Mislim da su stigli do nekih 85 metara dubine, ali su morali da se vrate zbog struje. Međutim, ono što je za meštane, ali i za nas prava zagonetka, to je da Vrelo jednom godišnje, uvek oko preobraženja, u potpunosti prešuši na par sati. Zbog čega je tako, niko ne zna, tako da vama prepuštam slobodu da sami ocenite. Sve u svemu, ovo Vrelo zaista izgleda magično, pogotovo sada kada je sve šarano. Osim Vrela, ovo mesto je ogromno i idealno za šetnju i rekreaciju. Evo jedno lepo obaveštenje, ukoliko se izgubite, okrenite, to jest koristite ovu radio stanicu. Kao što sam već ispričao, ovo je poslednje srpsko selo, već posle tamo vam je Bugarska, ali to sam da vam kažem, to jest već sam vam rekao, da se u centru sela nalazi odličan restoran. Čuo sam da je ovde specijalitet njihova pastranka sa domaćim krompirima. Snimat ću vam malo kasnije kako to izgleda, zato što je sada već 1:30, kako je jesen i brzo pada mrak. Idemo da posetimo drugu najpoznatiju atrakciju Stare planine, u pitanju su Rosomačke lonci, odnosno Slavinsko grlo. Tako da se javljamo odatle. Dobar dan, dragi moji prijatelji, danas ćemo posetiti treću lokaciju koja je ujedno i najlepša. Ja se nalazim u Slavinji, to je malo autentično selo, kao između ostalog i sva sela na Staroj planini. Ono što sam hteo da vam kažem pre nego što uopšte posetimo Rosomačke lonce, to je da sam ovde prvi put bio krajem 2017. godine. Tada su ovo mesto uglavnom znali samo avanturisti i planinari i naravno meštani koji ovde žive. Međutim, ono zbog čega sam sada počeo da snimam, to je da bih vam pokazao sve ove silne automobile, što me iskreno jako raduje. Rosomački lonci su sada jedne od najpopularnijih turističkih atrakcija, ne samo Stare planine, već i cele Srbije. Rakija, to je od šljive, a? Nije. Rakija je kruška i jabuka. Kruška i jabuka, odlično. Može da se probamo. I uzet ćemo sigurno jedan sirup. Juče smo baš pili jedan sirup od maline, prelepo. Je li ima ljudi sada? Ima sada? Ima. Ima, sad vikendom. Da, lepo je vreme i sve. Znate, ali ovako, ne samo vikendom. Da, dobro. A preko leta je bio haos. Da, svaki dan. Kada stignete do Stare Vodenice,
znate da ste na pravom putu i da u roku od minut vas očekuje magija. Kada pričamo o Srbiji i njenim prirodnim lepotama, Rosomački lonci, odnosno Slavinsko grlo, je mesto koje svrstavam u najlepšu čudesnu igru prirode. Kada sam pre 3 godine prvi put posetio ovo mesto, ono nije bilo uopšte turistički posećeno. Mali broj ljudi je znalo, uglavnom lokalno stanovništvo, planinari i ljubitelji prirode. Kada sam pisao o njima, namerno sam Rosomačke lonce uporedio sa Velikim kanjonom u Arizoni i jasno stavio do znanja da i mi imamo čudo prirode koje je rame u rame sa Koloradom. Ovaj predivni kanjon je sakriven na Staroj planini u blizini sela Slavinja na samo 30 km od Pirota. Oni koji dolaze kolima mogu se parkirati u centar sela i odatle vam pešice treba oko pola sata hoda. Nemojte se iznenaditi ako vas lokalci pozovu na rakiju jer su izuzetno gostoprimivi ljudi. Ako nešto na ovoj planini ostavlja jak utisak, to su svakako njene moćne reke. Ako neko preko noći odluči da vam oduzme te reke, šta ćete uraditi? Možda dosta od nas ne bi bukvalno ništa uradio, ali ako posetite jedno selo koje se sakrilo duboko ispod velikih vrhova Stare planine, bit će vam jasno šta znači upornost, sloga i volja. Topli Do je selo na Staroj planini sa oko 50 stanovnika, uglavnom baka i deka. Kuće su izgrađene pre više od 100 godina od najprostijih materijala, zemlje i blata. Dragi moji prijatelji, danas je novi dan, vreme je da obiđemo neki od najlepših vodopada Stare planine. Prošli smo Topli Do, inače verovali ne, ovdje se na površini u okrugu Toplog Dola nalazi čak 70% vodopada Stare planine. Kao što vidite ovdje je Pijski gornji, Pijski donji, a mi hoćemo da posetimo koji mare vodopad? Čunguljski. Pošto nema markacija, jako loše obeleženo sve, pratite samo ovu stazu iz sela Topli Do, samo pratite put pravo. Što je Boris rekao, ovde je prvo obeležje koje postoji za vodopade, na gore idete za Piljske, Čunguljski i još 5 vodopada imate sa ove strane. Samo nastavite putem pravo. Znači, ukoliko želite Pijski gornji, markacija vam je tu, ukoliko želite Čunguljski i ostali, nastavite gore. Vidimo se kasnije. Bravo, bravo! Ono što je najbitnije i najlepše na Staroj planini su upravo njene moćne reke. Pogledajte vi samo ovaj fenomenalan prizor i zaista mi je drago kada vidim da su reke ostale onakve kakve i trebaju da budu. Divlje i slobodne. Prešli smo nekih 8 km i za 1 km ugledat ćemo jedan od najzabačenijih i najlepših vodopada Stare planine. Ovo je mali Čunguljski vodopad, iza njega se krije onaj lepši i veći. Više od 3 sata planinarimo i moram da priznam da ovaj uspon nije za svakoga. Svakog trenutka se nadamo da ćemo ugledati vodopad i onda pešačimo, penjamo se, nema. I tako u krug već nekih 20 minuta. Moram da vam priznam da sam se stvarno ja poprilično umorio, ali se nadam da će, kada budem ugledao vodopad, biti vredno truda. Prava pravcata divljina. Evo, posle nešto više od 3 sata
pešačenja, planinarenja i lutanja po šumi, konačno smo stigli do Čungajskog vodopada, koji je jedan od najnepristupačnijih vodopada Stare planine. Želim samo da kažem, osim što vidite naravno da vodopad izgleda zaista fenomenalno i jedinstveno, da ovaj uspon nije za rekreativce, već za one koje malo bolje poznaju planinu i planinarenje. Markacija nije baš sjajna, morate da pređete 2-3 puta reku, ima dosta strmih i naglih uspona, tako da moja je preporuka da uzmete nekog lokalnog vodiča u selu i da vas on ovde vodi, zato što je ovo zaista ogromno prostranstvo, tako da još jednom vam kažem, vodopad zaista izgleda prelepo. Stara planina mi opet dokazala da je naša prava lepotica, ali zaista budite oprezni kada idete ovom turom. Evo ga i naš vodič koji mirno spava, zaslužio je zato što nas je doveo do ovog veličanstvenog vodopada. Takođe, ovo je mesto gde se vodio veliki rat sa investitorima mini hidroelektrane, kada je više od 200 dana ekipa grupe Odbranimo reke Strane planine zajedno sa bakama i dekama danonoćno stražarila i branila svoje čiste reke. Ovim ljudima treba da se oda dubok naklon i poštenje što su uspeli da se izbore sa silnim moćnicima. Ovo je dokaz šta sve možemo da uradimo kada smo složni i zaista sam ponosan na svoj narod što je cela Stara planina ostala onakva kakva je od uvek i bila. Ponosna, svoja i divlja, baš kao što i ovaj Čungujski vodopad. Čuvajmo naše reke, čuvajmo Staru planinu. Veliki pozdrav. Znate da je prava avantura kada vas uhvati mrak i kada su vam mokre noge, ali dobro. Želim samo da kažem da mi je Stara planina opet pokazala da je naša najlepša lepotica, naša najlepša planina i da ovde, bukvalno i ova 4 dana koliko sam ovde su malo. Mislim da ukoliko želite da sve lepo obiđete i da uživate, da vam treba minimum 10 dana. Mislim da ću za nekih 15 minuta da stignem do toplog dola, da se presvučem i onda odoh u Pirot na čuvenu gurmansku pljeskavicu. Veliki pozdrav i nadam se da vam se svida ovaj vlog.